Komisija za konsolidaciju i reformu komunalnih preduzeća u budući će imati još jednog člana, predstavnika sindikata zaposlenih u komunalnoj delatnosti. Na predlog sindikata oni će imati svog predstavnika zaduženog prvenstveno za pitanja koja se odnose na status radnika. Dakle, gradsko veće je predložilo komisiju koja treba da sagleda kompletnu situaciju u ovom trenutku u javnom preduzećima i u prvom trenutku smo mislili da sindikat nije nam potreban pre svega za te poslove koji su vezani za finansijsku konsolidaciju. Međutim, zahtev sindikata je bio da se njihov čovjek pojavi, pre svega sa onog, da kažem, aspekta odnosa radnika, odnosno statusa radnika u tim budućim preduzećima i mi smo prihvatili takav predlog. Gradsko veće je dalo izmenu te komisije, očekujemo da se sindikat aktivno uključi u priču oko konsolidacije. Članovi gradskog veća odobrili su i sredstva u iznosu od oko 1 000 000 dinara za sanaciju štete nastale na putu u Kamenici usled poplava. Sredstva su odobrena i za finansiranje dela programskih aktivnosti projekata koje realizuju Udruženje građana Romsko-srpskog prijateljstva Stablo i obrazovno-kulturna zajednica Roma Romani Pen. Grad će pružiti finansijsku podršku i projektu Evropski dani osoba sa autizmom. Odlukom gradskog veća utvrđen je termin za javni uvid radne verzije strateškog master plana održivog razvoja planine Rudnik, koja će biti objavljena na sajtu grada, gradske turističke organizacije i univerziteta u Kragujevcu. Javna rasprava o ovom dokumentu predviđena je za 9. oktobar.